zaista fenomenalno i mislim da ti niko ne bi dao 50 godina u okruglo sada. U čemu je zaista tajna tvog dobrog izgleda, fenomenalnog izgleda zapravo? I kako gledaš, zanima me na estetske korekcije i intervencije danas? Pa ja nemam ništa protiv, ali ja sam stvarno po tom pitanju poprilično kukavica. Ja samo ako sedim pa pomislim da mi neko nešto seče, zateže, šije, ja sam u momentu, nije mi dobro, evo, ja se odmah uznemirim, ja kažem ja to ne bi mogla, Kad pomislim da li bi eventualno mogla to nekad uradim u budućnosti, divim se svakome ko može i nemam ništa protiv, sve dok mi je lik nekako i dalje, da kažem, da se ljudi ne promene fizički, da ne mogu da prepoznam. Ne, apsolutno ne. Čak ni ne radim, da kažem, sad korekcije koje bi i dalje možete da vidite moje bore, sve su tu, ja ih vrlo volim, ali volim da je to dostojanstveno. Ako postoji sapun, da se čovjek opere, zašto bi smrdeo? Mislim, to ti je tako, otprilike. Ja sam to sad pojednostavila. Ako je došlo do napretka u medicini, u kozmetici, da možemo sebi da priuštimo par stvari gde ćemo da izgledamo negovano i korektno i dostojanstveno za svoje godine, da ne budemo, ne znam, flekavi, žuti, sivi, ne znam, smežurani. Ne vidim razloga zašto bi to izbjegala. Menjala nešto sada na sebi? Ne, ništa, apsolutno ne. Baš sam onako kako sam zamišljala, da imam bore koje su vidljive, a da opet ne možeš da ne kažeš ova žena je negovana. Zanima me da li radiš nekim novim projektima, 2025. godina je uveliko počela, zanima me radiš na nekim novim pesmama, šta novo možemo da očekujemo? Ne mogu da ti kažem da sad imam nešto, svake godine imam nešto u planu i ulazila sam u studio i snimala pesme, ali nekako sam uvek bila nezadovoljna, nešto mi je falilo. Ali teško pronaći pravi hit danas i pesme? Danas jeste, ne znam šta je u pitanju. Ne znam šta se desilo, da li je prezasićenje, da li je ne znam, nije ni važno. Ali onda s druge strane, baš nedavno smo bili na tom koncertu u Podgorici 90-ih gde je izgrmelo stvarno tu noć i Vojvodina, Novi Sad. Koliko se slušaju te stare pesme, koliko su voljene i evo ja sam zahvaljujući tim pesmama večeras tu, pevam samo svoje pesme večeras 2 sata. Znači čovjek je rekao ni jednu tuđu, hoću samo tvoje. Tako da zašto poklapati nešto što se prirodno i spontano tako provuklo do srca i onih koji nisu rođeni tada, a da ne pričamo o ovima koji su rasli, to i vole to, mislim. Nema potrebe da ja sada na sve ove hitove koji se i dan danas slušaju, na silu radim nešto što će možda biti lako. Da ne menjaš neki, rekla bih, muzički pravac? Ne znam šta bi stvarno. Totalno sam zbunjena, onako, iskreno, najiskrenije. Znaš, ne možeš kao da ne pratiš da se nešto menja, a s druge strane ne osjećaš se tako. A opet s druge strane, ja imam i pesme sa reperima gde sam neki hip-hop radila gde je razvalilo, to su hitovi, pesma Beograd s elitnim odredima koja, eto, opet taj neki novi trend koji dan danas Relja radi. Znaš, ja ne znam, definitivno je do pesme, znaš, nije više ni do praca koliko je potrebno da se napravi dobra pesma koja tako je. E sad, šta je recept? Nema ga. Nešto jeste, nešto, neka viša sila, ja neću da se opterećujem time. Vrlo sam zadovoljna, vrlo sam zadovoljna, prezadovoljna mogu da kažem kako to sve funkcioniše, zaista uživam, prelepo mi je da radim to što volim, da sam na bini, da dalje osjećam tu ludačku energiju i imam je, hvala Bogu, kada sam na sceni, dok je god tako, ja neću ništa dobro. A da li može doći do nekog dueta sa Gagijem? Svi smo videli u poslednje vreme da ste počeli da nastupate zajedno, to je mnoge negde iznenadilo. Pa mnogo, da, lepo je stvarno ispalo zato što je od srca, svi smo se skupili od srca i Gagi i ja se slažemo da je tu pesma presudna. Ukoliko bi se stvarno desila neka, da je osetim da gorim ako ja gorim, ja ću da snimim rado, ali ako tu ja ne osjećam, odem da odradim studiju i pa kad je slušam, mi znaš pa dobra je, ne mogu, ne želim tako da funkcionišem.
I ono što mi isto jako zanima, nedavno sam pročitala u medijima da si imala i zdravstveni problem, u pitanju je bila tako sa kilažom, nešto 15 kg, si imala viška davno. Šta se dešavalo pre 4-5 godina kada sam imala zdravstveni problem, kako sam naišla na ružne komentare. Kako si naišla negde na hejt i ružne komentare, kako si se izborila protiv toga i što misliš zbog čega se toga? Pa najiskrenije, kada se čovek podsmeva osobi koja ima problem koji ne može da kontroliše, da li je to što god bilo, bojaznost, porok, bolest neka koju zaista ne može iz nekog razloga, nismo svi isti. Meni je to toliko tužno, meni je žao tih ljudi koji nemaju empatiju, koji nemaju saosećanje, koji ne znaju i vrlo često istrefi to. Vrlo često osjete na svojoj koži jer karma je kućka. Ja sam zaista svedok da... Nekada ti to na svojoj koži? Pa ja nisam jedna od tih koja se podsmeva, da kažem bolest, zaista trudim se. Ako mi se desi da sam napravila neku glupost i vrlo često se izvinjavam i kajem, ali se trudim da to sebi ne dozvolim. Ali ljudi koji nemaju, baš ti koji mene nisu razumeli da sam imala zdravstveni problem, da sam se izobličila bila, treba da nauče da njima to isto može da se desi, a isto tako sam ja primer da može da se sredi ta bolest, da može da se sve iskontroliše i da se izleči čovek i da bude, da ponovo zablista. Kako se ja i osjećam, tako da mislim da je puno toga u nama i do nas. Taj moment kada shvatiš da ti nećeš da se prepustiš toj bolesti zapravo, hvala Bogu, pa je sve nekako na vreme, postoji zaista ljudi koji ne mogu, nažalost, prekasno je i to mi je žao, ali zaista kada je čovek negde osvestio da je negde sam kriv što sebi stresom i bespotrebnim sikiranjem, šta je neko ovaj onaj, ne znam, pomislio, rekao, napisao, da ti sebi stvaraš stres i tegobu, ne mogu svi da te vole, ali oni koji te vole su nekako glasniji i zahvaljujući tome, pa možda i bitniji, da su i u manjini bitniji su. Treba uzeti, iskoristiti tu njihovu energiju, ljubav i vinuti se. Si osetila nekada izdaju na svojoj koži? Generalno, znamo kakva je strada, recimo evo s tog estradnog sveta. Pa bilo ih je verovatno, ali ja nekako ne pridajem pažnju previše tome. Kapiram da su putevi razni, da se mimoilaze i ukrštaju i ponovo se vraćamo na stare neke pute. Mislim, sve je to normalno, to je život. I vrlo nekako prihvatim da je to tako, da sam s nekim u nekom momentu se razišla sa energetski, s mišljenjem, nebitno, a ne znači da se ponovo nećemo naći, što se i desi na kraju. Ja uvek volim i nikada nisam protiv ponovnog nekog, da kažem, zbližavanja, davanja šansi. Pa nema ništa. Pa ako već pričamo o tome i toliko se svi busaju religijom i evo u ovom slučaju, ajde kažem, živim u Srbiji gde je hrišćanstvo primarno, onda trebate, savjet moj, da zaista primenjujete to u šta verujete. Mislim, kad kažem ne veruju svi, nego se prave da veruju. Jer ako ti, ako kaže oprosti, a ti to ne primenjuješ u životu, onda ti imaš problem. I onda ne znam šta si, ali to što misliš nisi. Prvo sebe lažeš. Tako da ljudi oprostite. Budite veliki, opraštajte. Prvo sebi, a onda drugima. Hvala ti mnogo na današnjem izdvojenom vremenu. Uživaj večeras na nastavu. Hvala ti, hoću.